dan, dragi ljudi. Ćao. Danas snimamo kako Velja Bro pogađa zašto služe neki moji proizvodi. Možemo da počnemo, Veljo? Da. Hajde, zatvori oči i U stvari, izvadi... stanite. Ko zna nešto što ja ne znam, dobit će svicu. A ko je to? Hereira. A što im to Spota. daješ? Njega ne voliš? Da, to volim. A idu fikacije. Dobro, aj sad zatvori oči i uzmi jedan proizvod odavde. Sad kaži zašto se taj proizvod koristi i šta je to uopšte. Slobodno otvori. Evo, gledaš ti? Ma gledaj. Ne. Pa otvori oči. A, mogu da budem. Pa da. Pa to je šminka za lice. Dobro, ali zašto se koristi? Koji deo lica? Zašto? Za obraze, meni se čini. Za obraze? Da. Pokaži im, oni nisu vidjeli. Ne znaš kako se zove taj proizvod? Pa, ne znam, ovo piše. Šta piše? Ne znam. Šta Znači, piše? Šta? 0 poena za tebe, za sad. Dobro, dalje. Ajde opet. Šta je to? Pokaži im. Trepavica. Jeste. Mislila sam da to nećeš da znaš. Bravo, Velja. Evo, 1 poen za tebe. Dobro, ajde dalje. Šta je to? Četkica za mask. Četkica za usne. Četkica? Pa to liči na A, četku. nije četkica, nego ovo, kazala sam. Bravo. 2. I 2 poena. Dobro. Šta je to? Ništa se to ne otvara. Ne otvara se nigde. Šta to može da bude? Ono za kosu. Ne. Dobro. Jel se predaješ? Ne. A, šta to može da bude? Meni se čini jedno za kosu. Šnala? Ne. Nije šnala. Na ono da pegaš kosu. Nije uopšte za kosu. Dobro, predajem se. Šta je to? To je... Vidi, ne radi više, ispraznilo se. Šta je to? Ovo je svetlo za selfie. Inače. Ali sada ne radi. Pa rekli smo samo šminku. Ne, rekli smo ženske stvari. Ovo staviš ovako na telefon i onda ti ovdje svetli. I kad hoćeš da radiš selfie, radi. Dobro. Ajde dalje. Ajde. Nemoj da gledaš. Uzmi bilo šta. Šta je to? Fuck. Veljko. Naravno. Ovo ja mislim. Pokaži. Šta je to? Je šminka neka, znam. Dobro. Da vidim. Šta može da bude? Ako nije maskara, ne znam šta je. Zašto služi maskara, Veljo? Za trepavicu. Jel ti to djeluje kod ide na trepavice? Ne. Da. Gdje to može da ide? Obraz? Jeste. Sad. Jel znaš kako se zove taj proizvod? Ne. Zove se rumenigo. Evo ti ovdje. Aj poslije ćeš da pišeš, nije važno. 3 pojena. Ajde, uzmi nešto. Šta je to? Šnala. Jeste, aj dalje. Tako. Ajde. Šta je to? Ninja se. Da. 5 pojena već. Ajde, Veljo, ne moraš da pišeš poene. To je onako glupo. Aj, ne biraj, uzmi prvo što vidiš. Ne. Otvara se. Maskara. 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 U boji kože maskara. Maskara je crna.
Ne znam šta je. Zašto može bude to? Usta. Ne važno. Ako je u boji kože, onda je za kožu. Može na kosu da ide. I onda staviš, pokaži im. Dobro, dosta. Luda stvar, ljudi. To kad ne spavaš puno i onda staviš tu ispod očiju i onda izgleda kao da si spavao. Ajde dalje. Pokaži šta je to. Četkica Dobro. za maskaru koja se masa. Ne. Za obrve. Za obrve. Ajde dalje. Šta je to? Pokaži. Šta je to? Ne otvaraj, rasipat ćeš. Neću. Ja mislim da je rakija. Nije. Nešto za kosu, sigurno. Ne, to je za kosu. Šta? Ne, ulje za kosu. Lak. Da. Kako znaš? Koristio si to? Ne, nisam. Ajde još. Šta je to? Pokaži. Za nokte nešto. Jeste. Da sam da zbišem pojen samo. 7 pojena već imam. Dobro. Dobro, šta je ovo? Pokaži. Još jedno rumenilo. Pa jel bi tu boju stavio na obraze? Ne. Nego gde? Tako tamno. Gde bi stavio? Maskara je ovo i ono. Ma kakva maskara te spopala više? Maskara je za trepavice. Maskara ima ovakvu četkicu i gurneš ono crno i onda izvučeš i mažeš trepavice. Tečno je. Obrave. Samo. Jeste. Dobro, ja sam pojena. Dalje. Pokaži. Ovo stvarno će da nauči. Ne, otvaraj, to je, vidiš, zatvoreno. Pokaži šta je to. Zašto može da služi? Za rokanje. Ko rokanje? Ne znam. Pa si da ne slomiš. Zašto može? Za ruke nešto. Kosa? Da. Ampula za kosu. I ostalo ti još jedno. Ovo ne pogodim. Za nokte još nešto. Za nokte. Otvori. Ne otvara se tako, samo na gore. Na gore. Parfum. Da. Pokaži koliko je mali. I to je to. Veljko je pogodio 8 od 9? 10? 10. A koliko je bilo ukupno? Ja mislim da je 13. Bravo, Veljo. Samo nisi pogodio ovaj reflektor za šminkanje. I šta još nisi pogodio? Ovo. I ulje za kosu. I to je to. Sve si je stalo pogodio. Znači 12. Bravo. Ćao. 25. Ćao.